Ostalo je zapisano u analima da je prva zvanična proslava Badnje večeri u Smederevu 1989. godina bila godinu dana pre one u glavnom gradu. Odbor za negovanje pravoslavne tradicije tada u inicijaciji, a kasnije u stalnom zasedanju, evo 33. put zaredom organizuje proslavu Badnje večeri. Hiljade vernika, ali i Smederevaca, domaćina pa i gostiju ovde na centralnom gradskom trgu ispred zabranog hrama Svetog Đorđa uživa u zajedničkoj proslavi Badnje večeri. Odbor za negovanje pravoslavne tradicije koju čine oni koji su bili na početku u snimanju pre 33 godine, pa onda srednje generacije i sada još mlađi, zajedničkim snagama organizuju deljenje paketića, kuvanje vina i rakije i podelu posne hrane. Pet kazana sa kuvanom rakijom već vrija, priprema se i kuvano vino. Stari i novi domaćini sa radošću dočekuju goste. Pali se bakar, gde će biti zapaljen i badnjak, a onda i uz večernju službu i nakon toga specijalni muzički program sa duhovnom muzikom, podela posne hrane i pića u zajedničkom dobrom raspoloženju dočekuje se sutrašnji Božić. Evo, na početku, naravno, razgovor sa onima koje sam pomenuo da su bili tu još u onom inicijalnom odboru 1989. godine, Zoran Ignjatović, koga zatičemo u dobrom zdravlju i još boljem raspoloženju u srednjim zrelim godinama. Čestitam vam Badnje veče, hvala što ste sa nama, evo, 33. put. Hvala i vama što ste sa nama. Nama je uvek zadovoljstvo, prelepo vreme. Danas, a nadamo se da će biti i ponovo stotine hiljade ljudi, kako smo navikli. Ovde, ono što najvažnije, sve je spremno i od vas očekujemo naravno da se bude u vrhunskoj organizaciji. Vi ste počeli sa defilejom, a tako videli smo vaš dolazak na trg. Da, upravo defile je jedan tradicionalni naš obilazak ovde, animiranje građana, a drugo da poštujemo tu tradiciju, da se oglasimo sa ljubavlju, voljom, da pozovemo da nam uveličaju ovo zajedničku proslavu. Iz prilaženog, verovatno su vaše kamere zabeležili da smo iz obilju stavili voća, povrća, rakije, posne hrane, jer to ovaj grad zaslužuje, jer su jako dobar odziv bilo, jako dobar sponzora, jer sponzora nema ništa, a čućete i kasnije ozvučenje koje imamo ovde, veoma lepo. Ja sam počastvovan što sam svojim godinama prisutan ovde, a i za mene su ovde, kao što sam jednom na vašem intervjuu obećao da ću da podmladimo ekipu, i evo upravo do mene koji će posle mene da kažu da ja ne oduzimam mnogo reči, jer sam mnogo godina pričao, a dela govore da smo mi ipak učinili nešto u ovoj gradu, u ovom pravoslavlju, u našoj veri smo učinili da smo animirali i vratili ono što je nekada bilo i pospešili sa svojim većim brojem. Ovo je druga manifestacija posle Smederevske jeseni po brojčanosti. Ja ne bi oduzimao vreme i da kažem, reći će moji, da kažem, uslovno rečeno naslednici, to sam ja rekao, predajem im i kazan i sve ostalo, ja ću budem jedan pozadina ovako da posmatram, ne da sugiriše mnogo, jer su oni poprimili mnogo više toga i molja kreativniji će da bude od mene. Ste ih naučili da puce iz prangije? I to obuka bila i toga. Da, to je del. Čuli smo, pranga je opalila, tako? Da, da. Prilikom dolaska Zoran Janković je ovogodišnji domaćin. Zorane, čuli smo od ove stare garde da su vas naučili svemu, tako? Da, tako je. Gospodin Janković je poprilično šta kazao da ja nemam više šta da dopunim. Ima, i tekako. Ono šta ste spremili za večer? Pa nisam se nešto previše spremao da pričam, a jedino mogu da kažem da sam počastvovan, ja sam prve godine u ovom odboru za negovanje pravoslavne tradicije, tako da sam počastvovan što sam domaćin, jako mi je drago. Svake godine sve veličanstvenije, kao što ste rekli, uz obilje hrane, piće i dobrog raspoloženja, tako? Tako je, tako je. Ja mislim da smo mi prvi grad u Srbiji koji je krenuo sa ovakvom vrstom proslave Badnje večeri, da je Beograd možda prepisao od Smedereva. Nećemo, gde smo ponovo prvi kao predstavnik grada. Jeste, kao nekadašnja predstavnica Srbije, tako je. Hvala mnogo na ovom dobroj organizaciji, a evo sad ćemo da vidimo i pripadnike još nekoliko generacija Karića, ali tako,
Željko... Ovo su najmlađi budući članovi odbora. Nadamo se. Da su oni već članovi. Pa jesu. Vidio sam ih jutro s prilikom sečenja banjaka. Jeste, oni to već idu sa nama. Idu sa nama u šumu, mi to obeležavamo, eto i vi nas pratite toliko godina. Trudimo se da prenesemo i na te mlađe naraštaje, tradiciju i to je naša obaveza, pre svega. Ne samo nas iz odbora, nego svih nas roditelja, da deca uče od nas dobre stvari. To je jako bitno. Pitaćemo i njih na kraju šta su naučili kad je u pitanju pravoslavna tradicija. A vas želim da pitam kao člana odbora za organizaciju, šta je sve pripremljeno? Evo vidimo da ima i noviteta poput razglasa. Ima noviteta. Ove godine smo kupili ozvučenje za potrebe crkve, to je sad u našem trajnom vlasništvu, vlasništvu crkve. Sva bogosluženja i pevanje hora bit će ozvučeno. Večer ćete da vidite kako to izgleda na bini. Gore u zvoniku postoji centralni zvučnik, tako da mislim da je to velika zasluga svih ljudi. Ja bih volio samo da se razumemo. Crkveni odbor predstavlja uglavnom privatnike i građane grada Smedereva. Mi svake godine dobijemo značajna sredstva od kojih finansiramo sve ovo što vidite. Ovo je sve volonterski rad svih ovih momaka kao i Zoranov koji 30 godina, ali to je stvarno, treba razmisliti o tome i više od 30 godina. 30 godina je bilo 2019. Znači 34 godine oni ne odustaju u njihovom entuzijazmu da svake godine budu ovde, da se potrude, da to bude veličanstveno i vi ste lepo konstatovali, sve ovo bolje i bolje. Ne zato što sam ja u odboru, nego ja sam i kao mlađi dolazio i vidim da to se prenosi tradicija na mlađe ljude i mislim da je sve lepše i lepše. Da čujemo i ove buduće članove ili sadašnje priključene članove. Da, najmlađe članove. Videli smo vas jutro sa prilikom seče badnjaka i to je jedna prelepa slika, naučili ste sve. Šta vam je nekako najradosnije kad je badnji dan i Božić u pitanju? Pa meni je najradosnije kada sečemo drva. Video sam ja da si ti bio najrevnosniji tamo, a da čujemo i starijeg brata, šta ti najviše voliš? Pa zavisi, najviše poklone volim da dobijem, a i volim da idem u šumu da sečem drva sa tatom. Ja vam želim da, dobro, naučili ste sve, vidjeli ste i kako se koristi prangija. Samo još prekidemo se da čestitamo svim vašim gledalcima Božić, Hristos se rodi. Vajstinu se rodi, vama starijim momcima i mlađim i najmlađima, želim da se provedete lepo sa Smederevcima i da uživate u badnjoj večeri. Mi smo ponosni na vas i na ovu organizaciju. Uživamo svake godine i zaista nam je puno srce kad vidimo da hiljade ljudi dođe ovde da bude deo badnje večeri i da se Smederevo ponosi sa nečim, a i naš izveštaj jedva čekaju, kažu da su najlepši izveštaji za badnje večeri Božić i Smederevo. Hvala vam. Svi su učesnici, svi su ovde učesnici. Sretan vam Božić. Hvala. Hvala. Dr. Branislav Todorović, prošlogodišnji domaćin, predao je sada domaćinstvo Zoranu Jankoviću, koji takođe sa ponosom sad nosi tu lentu, možemo da kažemo da je lenta i jeste, jer je velika čast biti domaćin svih ovih domaćina i domaćina koji su napustili i napuštaju svoje ognjišta, svoje domove i dolaze ovde verujući vama i želeći da zajedno u sabranom duhu provedu badnje večer. Veliki je to uspeh. Rekli smo to u razgovoru sa vašim prethodnicima, ja vam ponovo čestitam, o tome organizacija je fantastična, pretpostavljam da ste ponosni. Hvala vam veliko, jesam ponosan i svi mi jesmo ponosni, svi naši sugrađani treba da budu ponosni što mogu da učestvuju u jednom ovako veličanstvenom skupu. Jeste, badnje veče je praznik koji treba provesti u krugu porodice i u nekom svedenom posnom okruženju, ali isto tako, barem ove trenutke pre same večeri, možemo u jednoj zajednici, u jednoj dobroj atmosferi, u jednom pozitivnom duhu da provedemo zajedno i da pokažemo neku solidarnost, sabornost, zajedništvo, da smo svi zajedno tu jednaki i da taj celokupni utisak bude samo dobro. Mnogo deca vole
ovaj praznik i vole da dođu ovde, da dođu paketiće, da se posluže sa voćem i poslom hranom i da sa odraslima posle odu u svoje domove i ponesu taj zajednički utisak da su nešto lepo doživjeli zajedno, ne samo kod svoje kuće, jer jeste Banja Veče porodični, lični, intimni čin, ali je i ovo intimni čin našeg spajanja sa Bogom i sa Isusom koji je rođen na sutrašnji dan i dočekivanje njegovog rođenja, što je jako važno ovde na trgu. Jeste, upravo se tome najviše trudimo, da decu naučimo tim našim tradicionalnim vrednostima, običajima, nekim ritualima koje poštujemo. Njima je ovaj praznik najradosniji i ovo je jedna vrlo lepa prilika da ih privučemo veri, da ih privučemo crkvi, da ih privučemo i nekim drugim stvarima koje su vezane za našu religiju. Tako da vrlo smo ponosni, jutros je prilikom seče badnjaka bilo više dece nego ikad, napravili smo više paketića nego ranije, paketiće ćemo deliti i u crkvi na Carini, naravno obići ćemo bolnicu za svu dečicu koja bolesna moraju da provedu van svoje kuće ovaj praznik gde njima podelimo. Tako da dečji duh i ta dečja radost, to je neprocenjivo. Sami prenosite kad pogaču česnicu lome i nema reči koji može da se opiše taj osjećaj koji se iz njihove duše vidi. Zato je nama najdraže da upravo što više dece okupimo i da one razumeju poentu celog ovog skupa. Hvala vam, nastavite tako i dalje, siguran sam da će to biti i dalje vrhunski organizovano. Evo, sve više dece, vidimo ih kako trče ovde, čujemo njihovu graju u pozadini, u backupu, i to je najlepša audio zavesa za Banje Veče. Sretan vam Banje Veče i Božić i da se viđamo još mnogo godina u ovakvom raspoloženju sa ovakvim domaćinima Banje Veče. Hvala vam mnogo i velika zahvalnost za KCN Smederevo televiziju koja stvarno maksimalno pokriva ono što mi radimo, tako da eto još jednom da najavimo iz ovo što će vrlo uskoro biti, počeo od bogojavljanja, tako da velika zahvalnost i vidimo se uskoro ponovo. Radujte se i veselite se, jer je Bog podario život. Radujte se, veselite se, jer je Bog podario lepotu. Radujte se, veselite se, jer je Bog podario mir. Radujte se, veselite se, jer je Bog podario nam ovaj sveti dan. Radujte se, veselite se, jer nam je podario ljubav. Radujte se, braćo i sestre, i veselite se, jer je to najveći dar koji nam je Bog dao. Dar koji nas čini lepim, radosnim, mirnim, stvaralačkim, silnim, dobrim i božanskim. Radujte se, veselite se i sada i uvek i u vekove vekova. Mir Boži, Hristos se rodi. Zlatnika iz Česnice je Mina Karamanović, učenik 7. razreda osnovne škole Dimitrije Davidović u Smederevu.